Odmah posle voditelj Milan Milošević najavio reklame, izbila je kratka svađa između Lune i Marka. Naime, Marko je zamerio Luni što nije ustala za stolom i rekla da nije nesrećna zbog njega. Ti od mene tražiš da objasnim kada kažu da sam nesrećan. Ja od tebe to neću da tražim. Oni mene direktno gađaju da si nesrećna zbog mene. Možda će ti biti lakše da kažeš. Daje se sumnja da si nesrećna zbog mene, rekao je Marko. Dajem sumnju. Pa daje se sumnja i da se ti ložiš na Jelenu, pa šta sad? Rekla je Luna. Jel ti vidiš kako se vrti priča? Naveo je Marko. Jel hoćeš da kažem da nisam nesrećna zbog tebe? Imam pravo da se tako osjećam. Ti nisi imao probleme. Nisu ti tu bili mama i tata. Ovde nisi ti u pitanju. Nisi ti poenta, nemoj da me praviš da se osjećam još gore. Šta je sa tobom? Ti ćutiš kada kažu da sam ovakva i onakva. Neću da me puniš negativnom energijom. Neću da ti dozvolim, rekla je Luna. Oni su se zatim razdvojili u dvorištu, a onda su došli za sto i nastavili svađu, pa se Đoganijeva i rasplakala.